Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate emisiju Hipokrat televizije Palma Plus. Sa dolaskom proleća aktiviraju se mnogi insekti, a samim tim ti insekti uzrokuju i razna kožna oboljenja. Takođe, uticaj sunca i polena dovodi do pojave alergija na koži. O svim detaljima vezanim za ovu temu govorit će moja i vaša gošća, doktorka Snežana Smiljanić, dermatovenerolog opšte bolnice u Jagodini. Dobroveče, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Doktorka, sa dolaskom proleća imamo veliki broj insekata koji su sada aktivni i uopšte sunca dosta. Koje su to sve kožne oboljenja koje su u ovom periodu javljaju? Da. Sunce je ogrijelo, došlo je lepo proleće, ljudi su više u prirodi, deca su isto tako u parku i u parkovima i vidimo da su se izmirili pune neke insekti i oni stvaraju nama već probleme u našim ambulantama. Dolaze nam deca sa ubodima nekih insekata, najčešće su sada trenutno neke bube koje stvaraju jake bolove i velike otoke, pogotovo deca koje nešto treniraju na ovim sportskim terenima, i nekoliko puta smo već imali intervenciju sa bogami i sa terapijom da se spreči ta alergijska reakcija. Onda izmirili su se i insekti tipa osa i pčele i sršljena, i oni daju isto tako različite promjene na koži i boga mi nisu baš bezazleni. Imamo i počeli su i komarci, a i počeli su i krpelji. Tako da imamo veliku paletu tih insekata koje stvaraju nešto na koži. Kada ste pomenuli te neke bubice, verovatno da je samo dete i ne zna kada se desi ujed. Sa kakvim simptomima oni se vama jave i šta vi njima dalje preporučujete? Mi ne znamo, pitamo kako su izgledale, šta ih je ujelo. Oni samo kažu u letu je nešto bilo, nešto crno, veliko, zabolilo me. Kad su već došli, na to mesto je na mesto ujeda stvarala se neka velika crvena papula i već počinje koža da otiče i veoma je bolno. I mi se pitamo koje su sve to insekti koji su sada već izašli, a da budu tako otrovni. Izgleda da je bila zima, da su oni puni otrova i jedva čekaju da nekoga napadnu. Tako da oni stvaraju baš toksičnu reakciju na koži, stvaraju se čak neki veliki plikčići i bude baš alarmantno izraženo. Šta im vi preporučujete? Kakav je tip lečenja tu? Kada već dođu kod nas u ambulantu, oni čak ne mogu i da hodaju. Jedan dečak je došao sa velikim otokom i nije mogao baš da nagazi na nogu. Tu već ide terapija malo zbiljnija, pošto je otečeno, i tu dajemo u nešto za hlađenje, dajemo kortikopreparat tipa kremi koje hlade kožu i obavezno nešto protiv otoka, protiv bolova i za alergiju. Ako napreduje, ako se pojave više plikčići koji se inficiraju, onda mora da bude čak i sistemska terapija. Znači neka injekcija benski ili muskularno? Da, ili muskularno tipa nekog antibiotika da bi se smirila reakcija. I obavezno mirovanje, kući da ohlade kožu, bitno je da prvi dan da se ohladi, posle toga baš da miruju, i kad dođe na kontrolu, to je već druga priča, smiruje se. A da li uopšte možemo sprečiti takav ujed? Pa ako je na terenu, pogotovo deca koje su na igralištu ili ošte gde se igraju, u parkovima, ne znamo šta će da naleti i šta može da ih napadne, ali preventiva je pa neki sprej protiv tipa autana ili mapeza koji mirisom odbija. Ima prirodnih preparata na bazi bosiljka da se poprska koža, ali ako dete, nije svako dete alergično i da tako reaguje, da ne uplašim roditelje. Budu deca koja samo imaju lokalnu reakciju tipa nekih papulica, dođe, namaže se neka kremica, to se smiri, ali ima deca koja imaju tu atopsku konstituciju i sklonost u alergiji, e ona
one imaju te burne reakcije i onda to malo duže traje. I onda se zahtevaju. I onda se prošire ne samo na mesto ujeda, onda bude reakcija i na drugom delu tela i mi obavezni budemo izričiti da sa lečenjem da vode računa o ishrani. Naglašamo da deca nemaju tada potrebu za nekim slatkišima, za veštačkim bojima, za aditivima, za tim veštačkim sokovima, da bi se koža smirila. Ako ovako nastave da jedu to, te aditive, mislim, prerađevine koje su pune tih konzervansa, a leče se, mnogo imamo spore lečenje i duže nam je tok lečenja, tako da mora da budemo malo, da roditelji shvate da ozbiljnost, ako dete ima alergiju na ujed insekata. Da, naravno, slede vaše savete. Da, kad pomenuli ste preparate koji se daju i kod ujeda komaraca, jel tako, preporučuju. Da li je ovo nešto sada u ovom periodu dosta rano da se jave? Zbog čega? Da li zbog viših temperatura? Zbog čega su se pojavili komaraca? Izgleda da. Temperature visoke, jaša su se izlegla ovih komaraca i zbog toga se pojavilo. A mi znamo da su komarci gde su močvarne, gde su vlažne površine travnate, gde ne pokošena trava i oni su baš posle budu izvor zaraze, pogotovo virus Zika koji prenosi ili virus zapadnog Nila, boga mi nisu baš oni bezazleni. Sad će biti, kad počne malo veća temperatura za prašivanje od komaraca i bit će bolje. Za sada su oni počeli da se pojavljuju. Šta znači da je tada sad u ovom periodu i naravno... Sporadično je, da. Sporadično nije toliko. Bude sada, već počeli su i pčele, počela je neka paša, malo su zakasnili, pričaju voćari da sada veliko prašivanje, da bi voćka i stavila svoj plod, pošto je puno rodila, mora da bude pčela. Pčela nije toliko izlazila zato što je bilo hladno. Sada su počele da izlaze i ljudi koji se bave pčelarstvom, imaju svoje pčele, već pričaju da su dobili, da su imali ujede. Već nekoliko je dolazilo kod nas sa anafilaktičkim promenama na koži, anafilaksom i sistemskom alternativnim promenom, tako da tu mora da se vodi računa. I najgore, ljudi vole svoje pčele, kažu to su nama najdraže biće i redko se, teško se odriču da budu, da više rade taj posao, da nemaju kontakt, ali onda mi preporučujemo adekvatnu zaštitu prilikom rada sa pčelama ili prihrane ili ovo što rade sa dokom košnica i obavezno da imaju antišok terapiju, terapiju koja se primenjuje da bi imali pri ruci ako dođe do ujeda pčele, a imaju reakciju alergijsku, da odmah to primene. Da je ista antišok terapija i za ujed strašljana, pčela, osa, tako? Jeste, to je jedan set koji sadrži ceo komplet antišok i drži se pri ruci, ubode se i onda bude sam, znači dok dođe do hitne, bude mu lakše, onda tek hitno dobije i adekvatnu terapiju, ali lakše bude. A gde mogu da nabave? Ima u apotekama, sad je došlo i kod nas bilo je, ranije tražili su u inostranstvu EpiPen ili ovo druge te palete, sada ima i Jaxik i kod nas je došao, taj preparat koji je za ujed insekata, ali opet, za ujed pčele, ali opet nisu svi ljudi koga pčela ujede da imaju tu reakciju, nego samo određeni koji imaju već alergiju na ujed pčela, svaki drugi, svaki naredni ujed pčele se zavisi, burnija reakcija se zavisi gde ujede, mada ne mora da znači. Došao je jedan pacijent koga je ujelo na nozi, a imao je anafilaksu. Znači, ranije plašimo se, kažemo da budu zaštićeni glava ili vrati ovako lice, a sada ako ima antitela koje će da to odrade i da oslobodi se ta burna anafilaktička reakcija, onda je stvarno baš najurgentnije stanje sa ujedom. Unakrsne reakcije sa osom, osa još ne ima, ali moram da naglasim da osa ima unakrsnu reakciju sa stršljenom i tako da oni su baš nezgodni za... Oni znači daju burnije reakcije na pčela. Kako izgleda
promjena na koži i kako dolazi do nastanka, koji su simptomi anafilakse? Mnogo je burno, na mjestu uboda pčele ili ose stvara se jedna velika papula sa beličastim centrom i okolinom i onda naglo otiče osip koji se širi, munjevito se širi, znači ni na mjestu gdje je ujed bio, nego cijelo tijelo bude otečeno sa burnom osipom i onda zna se anafilaksija kako ide. Pad krvnog pritiska, gušenje, može dijareja, apsolutno kolaps jedan centralni, to je stvarno najurgentnije i onda moramo da reagujemo što brže. A šta bi onda bio savjet za ljudi koji već znaju da imaju te alergijske reakcije, su alergični jednostavno na ujed, i za one koji se sada prvi put sretnu sa tim, ne znaju kako će da odreaguju, na koji način da se zaštite i na koji način da sebi apliciraju antišok terapiju, malo to da nam pojasnite. Hoću. Savet je teškog srca, ako hoće da se bavi pčelarstvom, a već ima alergiju i antitela na ujedi pčele, nažalost da to prekine. Mi to radimo, ne radimo mi na našem odeljenju, ali u Beogradu se radi na klinici za alergologiju, prik test na venom insekata, na ujed pčele i onda se vidi koji klasi pripada. Ako je visoka klasa za antitela koje su povišena, onda ide ta desenzibilizacija. To je dugotrajan proces da se stvori blokirajući antitela, da čovjek može da lakše podnese, ali to traje od 3 do 5 godina i treba maltene svake nedelje da ide do Beograda da primi ta antitela, blokirajuće vakcine, ako ne želi da odustane od bavljenja pčelarstvom. Ovako, drugi koji imaju alergiju i sumnjaju da su i ranije imali tu lokalnu reakciju na ujed pčele sa nekim otocima jačima, nije bilo sistemske, mi uvek kažemo u prirodi da budu zaštićeni, da ne nose nešto svetlo i cvetno, jer pčele lete, kad vide neku cvetnu garderobu, lete na tako, ili da ne jedu nešto od voća i slatkiša, da bi se tako zaštitila, nema pravila. Nekada je nemoguće zaštititi se. Nemoguće se zaštititi, da. Pomenuli ste antišok terapiju, znači to mogu da kupi u apoteci. Da, dobijete za alergiju, da. Tu terapiju kako apliciraju? Pod kojim uglom? Pa to ima da po pulsu kako se stavlja i oni to već kad kažu jedna aplikacija kada stave, oni već prime dozu adrenalina i urbazona u tome i onda sa tim, ili ako još su svesni, to mogu, ako ne neko iz porodice koji je tu blizu, tako da već možda bude transmutovan do prve hitne pomoći da bi primio celokupnu antišok terapiju. Jer može da bude veoma opasno i letalno. Pre svega sada su nam aktuelni krpelji, a tako? Jeste. Zašto su oni opasni? Koje bolesti izazivaju? Došao mi je čovek, pa možda je bio januar, kraj januara, februara, kaže imao sam uvod krpe, izvadila sam krpelja u hitnu, kaže pa gde ste ga sada našli kad je zima, kaže nemam pojma, tako da krpelja ima najviše od aprila do oktobra, mislim kada je rastinje ovako, ali neki put se učaurio ili možda je bilo na toplo vreme pa se pojavio. Mi smo se baš iznenadili da smo čovjeku izvadili krpelje u sve zime. Krpelji, prvo da kažem pacijentima i uopšte ljudima da nisu svi krpelji zarazni i da svi krpelji ne prenose zaraznu bolest tipa lajmske bolesti. Ali ko dobije lajmsku bolest i onaj krpelj koji je zaražen, on prenosi tu lajmsku bolest i ta lajmska bolest je multisistemska bolest koja zahvata ne samo kožu, nego i sve organe u telu. Prenosilac krpelja je jedna spirohejta, da. Spirohejta, to je Borrelia burgdorferi, a krpelj koji kod nas ima u Evropi, to su taj Ixodes ricinus. U Americi ima drugi tip krpelja, tako da su oni spirohejta koja prenosi zarazu
prirodni rezervor za te borelije, za boreliju su mali glodari. Znači, u prirodi mogu da budu divljači, mogu čak budu ježevi, jeleni, u šumi mogu da budu pacovi, čak gde su močvarne površine, gde je vlaga, tu su čak i domaće životinje, mačka i pas. Oni vole krpelj kada dođe do prenosilaca, znači životinja toplokrvna koja je već zaražena, oni imaju u sebi tu boreliju i onda čovek se maltene kolateralno zarazi. A kako se zarazi ako je u prirodi, čak ako šeta negde gde pored reke, čak i ako sedi u parku ili ako nije trava pokošena, tu može isto da dobije ubodom da krpelj uđe, krpelj traži sada novog domaćina, pošto nije više životinja, evo ga čovek ili dete ili mislim ljudski rod ubode i mora da prođe, da se zakači na kožu, sad zavisi gde se zakači. On voli tu neke tople pregibe, tako da kada pacijenti dođu, vidimo gde najviše bude, u predelu, u prepelnom stomaku, oko vrata, ali možda bude na glavi, na nogama, isto koliko puta dođe sa puno krpelja na nogama, i da bi on se zakači i 24 sata ako ostane neprimećen, on može pod uslovom da je zaražen, on prenosi posle bolest. Inkubacija traje posle tog zaraženog krpelja, se zavisi, 1-3 dana, 7 dana, čak može i 8 nedelja, ali pacijenti čak i ne primete da imaju krpelja, kaže se, oširao sam se, evo imam krpelja, a krpelj je već napijen, baš je nabubrao, tako da ga mi radimo, hiruške ga, mislim, manualno ga skidamo, objašnjamo pacijentima da je bitno da oni to ne rade na svoju ruku, da stavljaju ili sapunicu, ili lak, ili šta god, jer sa tim krpelj se samo umrtvi, ali on ispovraća sadržaj i onda hematogeno se tako brzo proširi i onda bude još gore nego mi to pincetom kako treba izvadimo i onda dezinfikujemo to mesto gde je bio ujed krpelja i kažemo da pratimo. Pratimo lokalnu reakciju i pratimo, ovo pričam uopšteno, kada dođe pacijent koji, kad ne izvadimo krpelja, znači ne znamo da li je krpelj zaražen ili kako god. Posle inkubacije, ako je zaražen, dođu samo i kažu nešto mi se pojavilo, neko crvenilo i sada mi pitamo da li ste imali u roku od pre mesec dana ili dva meseca negde da vas neki krpelj zakačio. Pa ne sećam se, ili nisu izvadili, ili u prolazu je bio, pa nisu primetili, ili kažu, ja se izvadio sam, a bilo je sve u redu. E, tu se pojavi neko to je prvi stadijum telemijske bolesti koju mi zovemo dermatolozi eritema migrans, koji se koncentrično širi, svaki dan se više i više, centar bledi, a krug se širi ovako, na periferno, i onda radimo našu dijagnostiku, obavezno ga šaljimo da se odrade antitela, jer u prvoj fazi, kada je krpelj zaražen, on stvara IgM klasu antitela na boreliju burgdorferi. To nam je pokazatelj, mada mi odmah dajemo terapiju, terapiju pre nego što je otišao da uradi antitela, terapija je s antibiotikom i naša lokalna da se namaže, čekamo rezultat, ako je pozitivan IgM, u toj prvoj fazi IgM je samo pozitivan, jer treba da prođe vreme minimum 6 nedelja da se napravi konverzija, pa da se stvori IgG, e onda dajemo najmanje 3 nedelje antibiotik, tetraciklin, dovicin se daje, ili amoksiciklin, i da bi se terapija lepo, da bi bili mirni da će to da se povuče. Povuče se eritem i migrans, pacijenti dođu na kontrolu i kažemo im da prate, da vidimo, jer ipak su zaraženi, dobro su prvi stadijum lajmske bolesti, da vidimo šta će biti dalje. Neki put bude i drugi stadijum.
E sad, u prvom stadiju, kad dođe sa tim eritemom, pitamo kako se osjećaju. Većinom kažu, ništa me ne boli, sve je u redu, ali drugi kažu, e, lomljiv sam, nešto sam malaksao, nekako se osjećam loše, ili bole me zglobovi, ili čas, nekako nisam, ne osjećam se dobro, što znači može da bude i sistemska reakcija u tom prvom stadijumu, sem je to migratornog eritema, da se pojavi nešto i da organizam odreaguje. U drugom stadijumu možda prođe vreme i do godinu dana ili ranije da se pojave te neke druge promene na koži tipa multiplog recidivantnog eritema migrans, bude pečati okrugli na nekoliko mesta na koži i mi posumnjamo da nije da li je radio lajmskoj bolesti, da li nije bilo dovoljno liječenje u prvom stadijumu ili da li su prepoznali prvi stadijum, da su došli tek u drugom stadijumu, i to isto može se desiti, ili sa promenom na koži koji mogu da imitiraju bilo šta. Mogu da bude fiksni eritem, može da bude neki lifocitom, apsolutno migratorni, tako da ne znam, urtikarija može da bude, a da bude drugi stadijum. E, oni se sada žale, zato sam je rekao na početku da je multisistemska bolest, da ne napada samo kožu koja je prva pokazatelj da je reč o lajmskoj bolesti, napada i unutrašnje organe. Sistemski ide, širi se hematogeno, kardiovaskularni sistem može da napadne. U početku najčešće se žale na lokomotorni, znači na zglobove, neku mijalgiju, otičem zglobovi, skočim zglobima otiče, znači ne samo jedan skočim zglob otiče, a da bude lajmska bolest. Mogu da ih bole kolena, ramena, šake ili centralno pose, ako malo se kaže zbunjeni. Došla jedna pacijentkinja i kaže, ja se tako nešto loše osjećam, mnogo sam zaboravna, izbunjenija i ne znam šta mi se dešava. A kad smo odradili, bilo je IgG povišen i sve da je bilo da je pitanje lajmska bolest. Kako dalje napreduje? Da, sada tu je lečenje već ozbiljnije. Tu se rade osnovne analize da se vidi kako je, kad napadne kardiovaskularni sistem, Boga može napadne i neki, da napravi blok ili aritmiju ili kako, perikardite i tako, tako da budu uključeni sada i lečenje kod kardiologa, neurologa i reumatologa i obavezni infektolog. Traži se ponovo titer antitela, tu je već IgG poviše mnogo i daje se malo, nije ona obična terapija kao dok se ciklin ili tri nedelje, to bude malo ozbiljniji antibiotik, čak i hospitalizacija. Traži se Western blot da se pogledaju kako su to antitela, da će da bude konverzija, da se vrati u normalu i prati se pacijenti malo duže. Bude to dobro, prođe vreme, nelečena borelija, lajmska bolest koja je uznapredovala i koja nije prepoznata, možda nije prepoznata i u ovom drugom stadijumu, završilo se, on se leči kod kardiologa sa nekim, baš tako, ali nismo odradili ovo antitelo i ovako, bude to neka treći stadijum. E sad, kad dođe treći stadijum, to je koža drugačija, to je neki akrodermatitis hronika, hronikans koga mi imamo, neke lividne plaže na koži, koža se zove atrofikans, promenjena stanje, nekad je pipnemo kao cigaret papir i idemo sa tim da tražimo uzrok i nađemo da su oni imali boreliju možda u detinstvu. A to je sad, da, vremena je prošlo i da su se tek sada pojavila. E, tako da je borelija, mislim, lajmska bolest je malo nezgodna, treba je prepoznati, treba pristupiti lečenju i baš onako ozbiljno shvatiti da je, nije baš sve jedno. A da li je moguće lajmsku bolest izlečiti? Pa može. U prvom stadijumu kada je ona prepoznata i kada nema, kada je završena terapija i posle pacijenti traže na kontrole kad antitela budu mirna i ovako, kako da ne.
onda mogu da budu bezbedni. Bezbedni, da. A ukoliko, znači, dođe do nekog stadijuma... Da, onda se daje sa infektologom, prati se i opet se lepo izleči. Bude sve to u redu. Ali obavezno mi kažemo da je lajmska bolest podmukla, opasna zarazna bolest, da se mora da se vodi, da imamo u mislima, da je prepoznamo i da može da se spreči širenje tih žarišta gde, pogotovo pored reke ili pored tih močvarnih, da se stalno kosi trava, da ljudi kada su u prirodi opet da budu zaštićeni, da imaju duge rukave, da čak ako su stalno voćari ovako, ne samo duge rukav nego i nogavice, čak da stave i čarape u nogavicama, da nema i oma samo pregled kući, tuširanje, skidanje, jer bitno je tih 24 sata dok on nije ušao u kožu, da nije napravio tu svoju nodulu promenu. Kako je uvjerno bila prevencija? Prevencija, baš tako. Problem nam je kada pacijent sam to uradi. Skidanje. Skida. Dođe, kaže, evo ja, meni baba videla, svrbamo nešto, ja baba videla, stavila naočar, izvadila i ona ostala cijela glavica i tako, tako da samo krpelj ode dubinski i onda to treba posle, šaljamo kod hiruga da se to sve očisti lepo jer dođe do super infekcije i do gnojanja i ovako, a da nije krpelj zaražen, nego samo skidanje krpelja stvara super infekciju, baš tako. Ja sada 30% zaraženih krpelja već ima u Beogradu. Tako da... To je baš veliki procenat. Baš, da, gde su izlazište i ovako, gde je trebalo, znači, košenje, održavanje, stalno da ne bude visoka trava i čak i da se pregledaju domaće životinje, jer kuce i mace, to sam rekla na početku, sem divlje životinja i one mogu da budu prenosioci, donori krpelja, tako da se oni za mace i kuce postaju ogrlice specijalne koje se stavljaju i odbijaju krpelje i ljudi koji vole životinje, ljubimce svoje, oni obavezno treba da ih pregledaju, da ih mehanički skidaju te krpelje, jer kako napadaju krpelje nas, tako ima i probleme i životinje, isto mogu da bole od lajmske bolesti i njima su simptomi isti kao kod nas, tako da je... Što znači da je tu najbolji vid prevencija, da se zaštitimo od krpelja koji su sad aktualni i da se ne plašimo, ali da se javimo lekaru. Definitivno mora. Doktorka, s obzirom da u ovom periodu imamo sunca, imamo dosta polena, česti su i neke alergijske reakcije kao što je ekcem, alergijska astma, rinitis, konjuktiviti i ovako zbog polena. Pa polena je bilo i bit će i bez toga, mislim, kad počne priroda da cveta, to je baš bude problem i treba da se vode računa, da se zaštitimo. Mi radimo te alergijske probe i sa tim probama u saradnji sa oftalmologom i oralom našim kolegama pošalju kada dete ima često rinite ili i sa pedijatrima sa nekom alergijskim astmom ili kašljem i kad se odrade probe radimo polena drveća, trave, korova i radimo grinju i kućnu prašinu i sve ove druge što je već početak proleća kad se probudi priroda, deca već počne da šmrkave, da kijaju, da svrbe oči, tako da već kreće alergija. Kako je sada na koži? Alergija na koži sa nesnosnim svrapom. A to se pogoršava atopska konstitucija. Ko ima atopsku konstituciju, on je i podložen tome. To su velike ekskorijacije na mestima gde dete se češa, nesnosno, ne može da spava, gubi apetit, uopšte nervozno, tako da mora da se umiri. Ali imamo lepu paletu preparata i za lečenje alergije i sa sisavskom terapijom, tako da to lepo sređujemo. A šta bi bila tu prevencija i savjet da ne dođe do tih velikih promjena na koži? Jeste. Lečenje što se tiče emolijetik, da bome to, kad se jave,
ako ima polen trave, alergen na polen trave, u prirodi boravak, ali kući kada dođe čišćenje, tuširanje, da je polen se zalepi i na garderobi, na kosi, na trepavicama, na nozdrama, znači apsolutno kupanje, i bitno je da se zatvaraju, ako putuju kolima, da se zatvaraju prozori, zatvoreno kad bude lepo vreme i mislim na kući, da ne bi se ušao polen, jer polen kad je vetrovito vreme, on može da leti do 40 do 80 km i on baš bude, i koncentracija polena kad je visoka, onda stvarno bude veliki problem. Dobro je kad padne kiša pokupite sve to i bude bolje, ali kad je suša, baš je ono problem. A neko ko već ima problem sa ekcemom, da li treba neku terapiju da započne preventivno u ovom periodu? Obavezno. I to je preporuka čak 2 nedelje pre nego što krene cvetanje, ali već je zakašnjeno, sada je već krenulo odavno. Da, sada će cveta lipa, sad bila je vrba, sad i ovo drveće, 2 nedelje pre nego što se probudi priroda, znači već krajem januara u februaru imamo tu preventivnu terapiju. Pacijenti moraju da piju antihistaminike, se zavisi u kog uzrasta, pa da nastavi u cijeloj sezoni. E sad tu RL daje, specijaliste kolege daju i lokalno antihistaminike za nos i za kapi, za šta treba, i ja oftalmolozi i za oči. Znači mora da se apsolutno dočekaju nekako spremni ovaj period. Doktor, koliko su česte alergije na sunce? I kako je tim ljudima teško izboriti se kada je lepo vreme, kada imaju želju da izađu na suncu? Kako da se zaštite oni? Šta da radite? Sunce je izvor života. Bez sunca ne može da živimo, i sunce nama je neophodno i dobrotvorno i blago dodatno, jer pretvara vitamin D da bi za imunitet i sve. To je lekovito dejstvo sunca, ali ima i toliko štetnog dejstva zbog njegovih zračenja. Sunčeva svetlost se zavisi koja je talasne dužine, emituje infracrveno zračenje, to je vidljivo svetlost, i UV zračenja. E, nama su problem ta UV zračenja, koje mogu da budu različitih talasnih dužini i različito se pojavljuju na koži. Postoje UVA, UVB i UVC. Oni se razlikuju samo kako je talasna dužina. UVC je kratke talasne dužine i ono maltene se resorbuje u ozonu i ne dolazi do nas, ne dopire. UVA je duga i ono ne samo što prodire kod nas na kožu, ono je odgovorno i za naše tamljenje. Kada dobijemo lepo da pocrnimo, i to je lepo, ali ako u kombinaciji sa nekim tabletama ili alergenima koji se ovako čovek uzima, pogotovo psolarene ili tablete furosemidon i taj dovicin što se leči lemsku bolest, on je fotosenzitivan, tako da upravo tako dobiju fotosenzitivnu alergiju, tu ospu koja je alergija medikamentozna, a uzrok je sunce. Problem je u tome što moramo da kažemo pacijentima da budu zaštićeni i da budu adekvatno obučeni i da znaju u kom periodu mogu da budu izloženi suncu. Prvo sunce, mi to zovemo polimorfna svetlosna erupcija, je kod nekih ljudi neizbežna, koji imaju tu alergiju, on će svake godine da ima taj osip koji se pojavi najčešće na otvorenim delovima, na ušima, na čelu, na rukama. Kaže, najsnosno se svrbi 2 nedelje, 3, dok se koža ne navikne odatakvati našu terapiju, i obavezno oni budu zaštićeni, znaju da ne mogu da budu bez šešira, bez naočara, bez kreme koje se nanosi, i da budu tako na suncu. Znači, to su, kako izgledaju te pamene na koži?
To su, da se zove i polimorfne svrbe, papulice, eksudativne, raširene su na mestima gde su najviše izložene suncu i nemoguć svrab i crvenilo. Tako da dođu nam ljudi, mislim, koji vole more i odu na moru, dovoljno je četvrti, peti dan da se ospu i kaže ja više u hladovini sam, ne mogu više ni da odem, da se okupam i da se osunčam, jer ima to alergiju na suncu. Alergija na sunce bude problem, da sam mi rekla, ti alergeni koji naprave još u koži tu reakciju, razna ulja koje mi saljamo, koje ima u tim preparatima, tako da mora da bude adekvatna i zaštita i da ova antisolarna zaštita treba da sadrži i blokadu i UVA i UVB filtera. I u tom slučaju, znači osoba bi mogla koja ima problem sa alergijom da izađe, ali u određeno vreme. I uvek kažemo, sunce mog detinjstva i ovo sunce, to nije isto sunce, probije na ozonski omotač i sada resorbuje se, sunce ide dublje, i tako da moramo da budemo zaštićeni i da određeno vreme kada je najaktivnije sunce da pratimo indeks zračenja, to je indeks UV zračenja, to je znači koncentracija celokupna zračenja, UV zračenja koje ide u toku dana, i da pratimo meteor alarm. To je mnogo značajno i hvala Bogu da to postoji. Po tome imamo najgore ljubičasti, gde je indeks zračenja 12, pa onda ima crveni, ajde idemo od onih najgorih, pa ima žuti, pa zeleni. Ako kažu da je indeks zračenja narandžasti i da prelazi u crveni, tu apsolutno, ako baš moramo da budemo izloženi suncu, da budemo adekvatno pripremljeni, znači namazani, zaštićeni zbog posla, ljudi koji rade celog dana i ovako moraju, obavezno pokriveni, ali od 11 do 5, ako dete, malo dete, ili ako neko ima alergiju, ili ako, bilo bi dobro da ne bude izložen suncu. Kada je taj indeks zračenja visok, a ovako sve adekvatno. Nekako glavno je u ovom slučaju prevencija, znači zaštititi se nekako od sunca da bi se smanjile te kožne promene. Sunce je blagodarno i mnogo nam čini dobrog, ali nama je toliko sada u porastu su karcinomi kože, i svakog dana, i uopšte mi imamo sada akciju, maja će biti Euromelanom na nivou naše Srbije, ali mi smo udruženje zajedno sa svim u regionu i pratimo prevalenciju, kako se pojavlja, koliko su učestali karcinomi kože, nažalost. Svake godine sve više i više bude, da ne plašim, ali neki put se novo otkriveni melanom bude kod nas i do 600 do 700 novo otkrivenih na nivou godine. To je veliki broj, ali imamo mi naše skupove gde pogotovo dermatoskopija je naša jedna metoda manualna koja nije invazivna, bezopasna. Pacijent dođe, kaže imam mladeže, hoću da ih kontrolišem, da vidim, ili da vidim kakvi su mi, ili nisam odavno kontrolisao, mada nama savjet da objasnimo pacijentu šta treba raditi. Uvek kažem kad dođe pacijent, imam, kažem mladeže, kažem od kada ih imate. Sada mladeže mogu da budu urođeni i kažu od rođenja, od detinjstva. Mi pratimo svaku promenu da je novo i uvek objašnjavamo. Ti mladeže koji su od detinjstva i koji su displastični, ako ima više od 50 mladeža, oni se češće prate. Ali ovi koji su raspored mladeža isti godinama, oni ne bi trebalo da budu nešto mnogo opasni. Opasni su oni koji se maltene preko noći pojave, ili pacijent kaže izgleda da nisam ovde ni imao mladež, šta mi se ovo pojavilo, koji je brzo porastao, ili mladež koji počeo da menja boju, ili neki čvorić se pojavio, ili počeo da krvari, ili da svrbi. Te mladeže, Boga,
oni se prate češće, zato postoji ta naša metoda koja izuzetno je bezopasna i pacijenti, hvala Bogu, shvatili su i dolaze na samo preglede. Može li se videti dermatoskopom da se radi odmah? Da, klinički se gleda. Uz naš klinički pregled pogledamo mladež, ako nije nešto suspektan i ovako i u struktura, vidi se lipo, imamo mi taj obrazac po kome radimo A, B, C, D, E i F, i pogotovo pacijenti koji u porodičnoj anamnezi imaju bliskog rođaka ili ne mora da, koji već operi su malignim melanom, oni dolaze malo češće na kontrole, a ovako lijepo sarađujemo sa plastičnim hiruzima u Ćupri. Svaka promjena koja je suspektna, koju mi smatramo da treba da se ostrani, oni pogledaju, odrade, mislim, isto zajedno u timu, i bilo i prošle godine i sada novo otkrivenih, ali uz rano otkrivenih bude to prognoza lepa, jer maligni melanom je jedan od tumor kože koji je najagresivniji i on je podmukao ako se ne prepozna i ako se zakasni, ako se zakasni, ako se ne leči na vreme ili kako god. Problem su mladeži na koži koji su na stopalima, na nogama, na ekstremitetima, na noktima, i tada pacijent misli da nešto mi se pojavilo, ne boli me i tako. Ali dođu sa tim uceroznim nekrotizanskim melanomima koji su tako agresivni, i tada su stvarno već zakašnjeni. Vi ste malo pre pomenuli da, znači, uglavnom su te promjene de novo, znači nisu postojale, pojavile su se. Da li postoji mogućnost da na tom već postojećem također se razvije, i koliko sunce ima uticaja? Isto. Zračenje, dugotrajno UV zračenje. Kaže se, koža pamti, koža je veliki organ koji treba da se neguje, ali pamti neke atake od ranije. Dovoljno je 2 do 3 samo pregorevanja koža. Kada je čovjek u detinjstvu, kaže, ja sam nekoliko puta izgorao od detinjstva, pa da se kumulacija tih, napravi se mutacija i da se mladež promeni preko noći, i da na tom mladežu koji je bio ranije pojavi se ili poče da raste ili neravna pigmentacija, a da je novo mladeže su oni koji su matene pojavili se iz čista mira, nisu bili na tom mestu. Ja uvek kažem pacijentima, kad se tuširate, to je samo pregled mladeža, vi znate raspored svojih mladeža. Svaka promjena koja vam odskače i vidi, nije ista ili različita u nečemu, nije teško da dođete da mi pogledamo. Lakše mi da vas umirimo ili ovako, nego tako da oni stvarno slušaju. Mi to znamo, to promjenu koja je različita od drugih, to je sindrom ružnog pačeta. Tako da stvarno bude to u redu. Recite nam, kako izgledaju te promjene koje se nove javljaju? Su baš kao mladeži ili mogu da budu u ravne kože, kao plekice? Nama najviše sad zade problem. Mi imamo sada naše skupove da radimo seminare o dermatoskopiji, o naprednoj dermatoskopiji. Sada su najgori amelanotični mladeži, amelanotični melanomi. Znači, nema pigmenta, a melanom je. To su sada tako neke varijacije, hvatamo se za glavu i šta i kako, ali tim to odradi i bude u redu. Kako to izgleda, da bi gledalcima približili? Mladež je nodosna promjena. Možda bude, ako je maligni melanom nodosni, on je ispupčen. Može se širi superficijalno, znači površinski, nepravilno, sa različitim poljima u različitoj boji, bude svetlje ili tamno, crna, mrka boja, antracidna boja, a oni nodosi mogu čak da ucerišu, pa da krvare, da se naprave velike ranice, tako da onda su već nisu ostali in situ, nego su probili bazalnu membranu i otešli se dublje u kožu. Onda se radi da onda se prate i limfne žlezde, gde i kako, ali
odlično je taj naš tim, imamo sad imunoterapiju što se tiče malignih melanoma koji su već lečeni, čak ako je maligni melanom odrađen kod nas pa posebnim bojenjem preparata da se pokazuje da ima i mitoze i po stadijumu kako ide odmah ta terapija malo drugačija i spečava se. Tako da je sve to sada mnogo drugačije, samo ukoliko se na vreme otkrije, moramo to da kažemo. Baš tako, mora. Kažemo da je veoma agresivan zato što i brzo daje metastaze i brzo se širi, tako da ga treba sprečiti u samom... Imamo bazocelularne, imamo i spinocelularne i bazocelularne su, kad dođe pacijent, odradi tamo promenu koju smo operisali, videli smo, mi napišemo epitelijom, odradi se i očekujemo da bude bazocelularne, on se uplaši. Ja dobio sam, dobio sam diagnozu histopatološku, da je karcinom bazocelularne, kažem, ako ste trebali da dobijete, ako svaki čovjek treba da dobije neki karcinom u životu, dobili ste bingo. Bazocelularnim karcinom se operacijom, znači, odmah otklanja i on nije agresivan, ne stvara metastaze, malo ga i umirimo, može da dobije metastazu u okolini. Isto također u delu kože. Da, gde je rez, to se nekoliko puta radi recidiv, skine se tako da je on najblaže što postoji u tih karcinoma kože. Kako ti karcinomi izgledaju bazocelularni? Kako oni izgledaju? Pa, mladež koji je, ili promjena, pigmentna promjena koja je malo zadebljala, malo krvari, tako da nema pravila. Mi histopatološki, mi klinički vidimo neku promjenu vegetantnu ili nodusnu, kako god, ali dermoskopski on ima abortivne kapilare, drugačiji raspored nego običan mladež i ono šaljemo, tako da sve to ima ta diagnostika, to lijepo se radi. Ranice često su na licu, bazocelularni najčešće ide na gornje od nosa pa na gore i tu su neke ranice koje dugo traju, koje krvare, koje neće da zarastu, ali lijepo. Operacijom se lijepo čovjek podvati. Dobra im je prognoza. Prognoze, da, su posle izlečenja operacija. Sim ovoga što je bitno da se u samom početnom stadijumu otkrije i započne sa lečenjem, na koji način može da se zaštiti čovjek od, da kažemo, tih promjena nekih koje mogu da budu jako opasne? Ne postoji mogućnost ni da se prekri mladež. To da. Nego kažem, ide se sada za otkrivanje malignih melanoma na tipu nekog genoma, genetska. Dote se razradilo što se tiče, jer rekao sam na početku, postoji genetska predispozicija, ako neku porodicu ima melanom, mi ne znamo da će neko da dobije ili kako, a ta preventiva uvek postoji i opet preventiva zaštita od sunca, svega. Da. Koliko je kod mladih ljudi zastupno? Nema pravila. Imamo neke špic nevuse koji su na potkolenicama kod dece ili na licu. To su isto melanomi, ali sa odličnom prognozom. Prepoznaju se, oni su drugačiji i ovako. Mi čak preporučujemo i preventivno se skine neki mladež koji je brzo rastući. Kad roditelji dođu, kažu, dajte mi, ima mladež, ali nešto mi porasto, ali mladež ima svoju evoluciju, mora da napravi dok će da porasti i kako će da izgleda. Naravno. Tako da skida, lepo imamo saradnju sa plastičnom hirurgijom, utišava izuzetnicu, odrede deci mladež. To je lokalna anestezija, tako? Pa ne, mislim, kod deci možda i opšte, dok se to ne zna kako. Kod odrasle to je lokalna, tako da nije... Nije strašno, znači može da, mislim da kažem, da je to jedna rutinska operacija koja se završava za jedan dan. Skidanje konaca, posle toga se maže krema protiv ožiljaka, ali to su tako naši kolegi odrade da se to posle i ne prepozna gde je bio ožiljak i obavezno
da se maže i posle toga krema sa zaštitnim faktorom. Zaboravila sam da kažem, moja preporuka na moru i kad se ide, svaki mladež koji je suspektan, koji je, mislim, više godina imaju, a neće, nije došao na kontrolu, neka ga prekrije krema sa zaštitnim faktorom, baš da ga baš skroz prekrije, ili s nekim onim hazlaprasićima koji prekriju mladež i on bude miran, da bi, ako voli da se sunče i ovako. Da li preporučujete da se tako izraženi mladeži koji su veliki, koji su viseći, da li preporučujete da se odstrane? Da. I ne samo što je preporuka, to je i apsolutno i zakon, mislim, mora da se to neka to naše pravilo, protokol. Svaki mladež koji je više od, ima dimenziju santimetar, dva, tri, prati se i u nekom periodu se on i otklanja. Viseći su pogotovo lako se otklanjaju i oni su najbenigniji, ti papilomčići i oni su skroz okej. Doktorka, koliko su česte u ovom periodu šuge? Da. Pričali smo o insektima koji mogu da budu direktno, koža da bude izložena direktno kontaktu insekta sa insektima, ali mogu da budu indirektno. Znači, prenosioci te zaraze, to su ti, to je šugarac, to je jedna grinjica kao što je lajmska bolest, ovaj krpelj i tako. E, šugarci, ranije je bilo bolest prljavih ruku. Smo govorili, evo ti si šugav, mislim, neće se samo da se družim. Nažalost, sada je vreme napredovala higijena, mislim, uopšte socijalni status ljudi, da sve više imamo šuge, abortivne šuge, znači asimptomatske neprepoznate, jer pacijent dođe, srvima cijela koža, ne znam, kažem, ba se putovali negde, se spavali u nekom hotelu, pa jesam, čak u hotelima sa 4 zvezdice koje su ekstra, pojave se, dobiju šugu. A kako u tim hotelima gde je higijena, mislim, menja se posteljina i sve. Šta je onda razlog? Tu je uzrok najverovatnije, ja sam to dugo razmišljala, ta neka ćebad ili neki prekrivači koji se često ne peru. I dovoljno da bude čovek koji se često čisti, kupa i, mislim, održava higijenu, da dođe nekoliko tih šugaraca, ta grinjica, da napadne kožu i da on posle inkubacije koja traje možda i dva meseca, dva, da dobije posle tog nekog svraba, kada samo svrlju ništa nema, da dobiješ šugu i ta šuga se prvo pojavljuje na mestima doručja, znači na rukama, u predelu oko šaka i u toplim predelima, gde je pokriveno, znači pojas, skrotum, noge, prepone, i napravi se ekskorijacija. Imamo problem sa bebama, kada beba dođe, koja je već zaražena, vidimo da je cijelo telo zaraženo sa skabijesom, tu bude ne samo na telu, oni imaju dobiju šubicu i na glavi. Šugarac napada i lice i glavu, beba je nervozna, ne može da spava, napravi krastice, cijela je u krastama i lešice kao neki ekcem, rade se bris kože, to je sve super infekcija, piodermizacija tih promjena koje su na koži, a mi moramo da lečimo onog uzročnika, a uzročnik je šugarac. Da li on je to dobio od neke odrasle osobe? Da, da, pa dođe ljudi da vide bebu, a češali su se. Dovoljno je bliski kontakt. E sada, 15 minuta držanja i šuga se prenosi najčešće u posteljini, znači najbližim kontaktom, da on može da se već prenese šuga. I posle neke inkubacije koje nastaje, kažem, i do mesec dana, može 6 nedelja, dobije se simptomi šuge. Svrab. Onda, apsolutno smo izričiti da svi u kontaktu koji su bili sa zaraženom osobom koja ima šugu, oni kažu, pa ja imam, a drugi nemaju. Mora svi da budu uključeni u lečenju, jer šuga je porodična bolest, šuga je bolest kolektiva, šuga je bolest kada nešto odemo u nekom tržnom centru, pa probamo garderobu, a mi hoće nešto da bi, je tako da je bila čak epidemija u Zari,
prošle godine kada su epidemija šuge, zato što je koncentracija tog šugarca koji ima šugu preneo je i šugarac može da ostane na garderobi i do 3 dana. Veoma je otporan. Veoma je otporan i onda da se prenose, kad su socijalni sobe, mislim, siromašni i ovako, šuga je ona norvegika, ona je stvarno, nema mesto gde nije epidermizovano, gde je sa nekim debelim krastama, a šugarac ga ima na svakom, mislim, milion šugaraca ima. Šuga je, iako ima 10 šugarca ili 100, mislim, grinja, šta najviše svrbi? Pitam, kada vas svrbi? Pa kada se zagrejem, kada se stuširam, ili u večernjim časom, ili ujutru kad se pokrijem. Znači, šuga voli toplotu, ta se šugarac izađe, ženka nosi jaja ili izleže jaja na površini i ta jajašca budu zaraza da se kopa. Mislim, da se kopa i kad naliči i da pacijenta svrbi. I tako se onda nadolaže neka bakterija i dolazi do sukrbe. Baš tako. E sada, naglasila sam, apsolutno, ne može da bude, ti će da se lečiš, a ti ne. Znači, kada budu svi s koji su u kontaktu bili sa inficiranom osobom, mora da budu lečeni, a lečenje tako adekvatno i lepo i lagano, sa sumporom se lepo, 5 dana objašnjamo da mora da se preparat koristi sumporni, da svi budu uključeni i da nema, da se garderoba koju su imali da se opere, da se posteljina isto opere pre nego što se kreće lečenje, da budu u čistoj garderobi koja nije nošena, a temperatura 60 stepenih već ubija. Posle 5. večeri, ali bez kupanja, oni kažu, pa kako sada bez kupanja, a može 3 večeri, tu ne ima da budemo, može, ne može. Posle 5. večeri kad se okupaju, da vidimo šta je ostalo, može da bude još jednu nedelju dana mazanja sumpora, sve preko ne, jer oni pacijenti dođu, malo mi je ostalo, pa na svoju ruku mažu sumpor, a sumpor posle bude iritantni i dobije se dermatitis koji nema veze sa, to je alergijska reakcija na produkte koji su se oslobodili iz umiranja šugarca. Onda tek treba da lečimo ovo drugo. Posle lečimo umesto šuge alergiju na sumpor. Šta znači da bi bila preventiva održavanja čistoće i higijene? Preventiva, nečistoće i lečenje. Adekvatnog lečenja da slušaju savete. Da, što bi bila i za kraj ove emisije, da je jako bitno da se, znači, slušaju saveti stručnjaka i da sve ono što možemo da sprečimo da ne dođe do lečenja. Doktorka, hvala vam najlepše na večerašnjem gostovanju i izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, zahvaljujem se i vama što ste nas i večeras gledali. A ja pozivam sve građane na teritoriji opštine Jagodina da se jave i podvrgnu dermatoskopskom pregledu kod dermatologa kako bi na vreme otkrili rane promene na koži i na taj način sprečili melanome i druge malignitete kože. Mi se vidimo sledeće srede sa novom temom. Želim vam prijatno večer. Hvala na pažnji i ostanite uz televiziju Palma Plus.